Danas je bio vrlo jednostavan, ne jednostavan, nego nejednostavan dan. Krenuli smo ujutro već u 4:30 iz bivaka. Bilo je jako hladno, sve sam obuku što sam našao u šatoru i u torbama. I ovako je bilo i nenormalno hladno. Išli smo do specijalnog ispita 265 km. Stigli smo tamo negde oko 8 sati, u 9 sati sam startovao, imali smo 347 km. Od toga prva polovina je bila prohodna, kako ja to kažem, prohodno, možda moglo se brzo da se vozi, međutim, ovaj zadnji deo, više od 70-80 km je apsolutno bilo jako zahtevno, opet puno sa dinama, ja ne znam, toliko dine u životu nisam video, stvarno svaki dan imamo i to velike dine L2-ke, tu maksimalna brzina prosječna može da se napravi 30 do 40 km na sat i tu se puno vremena gubi, treba za 100 km otprilike 2-2,5 sata minimum da se to napravi i tu se gubi vreme. Sreća što je danas na specijala bila 357 km, da je bilo još 50 km, sigurno bi danas bi stigao u mraku. Osjećam se dobro, sad odavde idemo direktno u glavni grad Saudijske Arabije u Rijad, imam još 300 km, bit će jedno dobrih 3 sata vožnje i posle dolazi odmor i krećemo sa sedmim danom.